Poštovani gledaoci, počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić primio je danas srpske studente i srednjoškolce koji putuju u Kinu u okviru programa Međunarodne kulturne razmene mladih Kine i Srbije. Predsednik je poručio srpskim učenicima i studentima da je to moderna i uređena država koja se ubrzano razvija i da će poseta biti izuzetna prilika za njih da mnogo toga nauče o toj zemlji. Ovo što ćete videti i naučiti u kineskim gradovima, ali i u kineskim fabrikama i kompanijama, nešto je što ćete pamtiti ceo život, rekao je Vučić. Zahvalio je Kini, kompaniji Mint i predsedniku Siju što su omogućili ovu razmenu studenata. Svim studentima ovom prilikom na poklon su uručeni tableti. Ministar finansija Siniša Mali kaže za RTS da je Srbija prema dosadašnjim podacima za ovu godinu na prvom mestu po rastu BDP-a u Evropi. Prvi kvartal smo imali stopu rasta od 4,7%, drugi kvartal 4,2%. Dakle, u proseku za prvu polovinu godine 4,5% rasta BDP-a, prvi smo u Evropi. Kako budu dolazili i ostali podaci, ja mislim da ćemo biti najmanje među prve dve ili tri zemlje, navodi Mali. Također dodao je Srbija privlači strane direktne investicije i po tome je apsolutni rekorder u regionu. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar izjavio je danas da će izveštaj tima zaduženog da utvrdi da li bi u slučaju iskopavanja litijuma postojale posljedice po zdravlje građana biti predočen kako stručnim licima, tako i građanima Srbije, a da će on, ukoliko bude bilo potrebe, o tome razgovarati sa svim zainteresovanim građanima. Forsiranje priče o litijumu bez ikakvih podataka nema svrhe, ništa se ne dešava, rekao je Lončar za Happy televiziju. Lončar je poručio građanima da se ne plaše jer garantuje da se neće raditi ništa što narušava zdravlje građana ili ugrožava životnu sredinu. Konkurs za izbor najboljih preduzetnica u Srbiji, nazvan Cvet uspeha za ženu zmaja, otvoren je do 20. avgusta, saopštilo je Udruženje poslovnih žena Srbije. Mogućnost učešća na konkursu za nagradu imaju sve poslovne žene koje su vlasnice preduzeća ili imaju udela u vlasništvu preduzeća i glavnu ulogu u menadžmentu firme, bez obzira na vrstu delatnosti. Sve informacije o konkursu mogu se dobiti na sajtu Udruženje poslovnih žena Srbije. Srpska pravoslavna crkva proslavlja svetu velikomučenicu Paraskevu Rimljanku, poznatiju kao Trnova petka. Svetica je veoma poštovana u našem narodu. Mnoge žene poste 7 dana da bi se danas pričestile. Običaj je da se žene ne bave kućnim poslovima, već treba da praznuju i provedu dan u radosti, miru i molitvi. Veruje se da na današnji dan nikako ne valja mesiti hleb, prati veš, iznositi pepeo ili raditi bilo šta od ručnih radova da ženama tokom godine ne bi trnule ruke. Na današnji dan žene i devojke beru sveže cveće i sa njim ukrašavaju svoje domove. Vaterpolisti Srbije igraće sutra od 14:35 protiv selekcije Sjedinjenih Američkih Država u polufinalu olimpijskih igara u Parizu, saopštili su organizatori. Drugo polufinale je na programu sutra od 19:30, a sastaće se Mađarska i Hrvatska. Vaterpolisti Srbije su u četvrtfinalu savladali Grčku rezultatom 12:11, dok je selekcija SAD-a posle peteraca bila bolja od Australije 11:10. Sutra pretežno sunčano i toplo. Najniža jutarnja temperatura od 14 do 21, najviša dnevna od 32 do 34 stepena. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatan ostatak dana.